Ja sam, znači, jedan od građana koji je bio na obuci za komšijski nadzor i samim tim sam i učestvovao u anketiranju naših sugrađana. Odziv je bio više nego dobar, znači na pet mesta na kojima su bili punktovi, bilo je, znači, svaki drugi građanin je skoro zastao i zainteresovao se za našu akciju, što može da se vidi koliko su uopšte građani Pirota, 1058 osoba je anketirano. Samim tim šta mogu da kažem, znači interesovanje građana je bilo prilično dobro. Sad, kada imamo ove rezultate, vršit će se, znači, monitoring ovih usluga. I te, mi smo ovde napravili tri ciljne grupe koje će tu biti, znači sami građani, volonteri i sami zaposleni koji pružaju te usluge. I šta mogu još da kažem? Urađen je jedan upitnik po kome će se, znači, te usluge ocenjivati.